A ona bila tutkum, nema, ne mere dva i dva sastaviti. Svaki raz je ponavljala. Treba da je ured osmi, ona je četvrti. Kontam ja, a valjda će zat kona. I gledat će me žena, neće kazati, ne, živa je, živa je. I on nju, nešto je on tamo nju pitao, koja se rijeka s kojom sastaje na Karušama? Nema ona pojma. Sastaje se Bosna i Usara Ozgur. Da je to mene pitao, ja bi to odgovorila. Ja znam. Koja je rijeka se sastaje na Karušama? Na Ušću, ne zna ona. On nju odvali, Šamarčinu. Tri put je dobila. Ja sam, Adnane, idem u stolici, a ja ovdje došla, ne znam gdje mi je stolica. U mene glava. Izgleda ravnotežu. Sjedo ja. Zviždji na uši, zviždji. On tamo sa sad mojim komšijom gomba, ne znam šta je njega pitao. Ajmo, stvari i kuć. Moj život od djetinjstva. Kad sam zamišljala da mi ovaj šešir. Pitaću te. Vidiš, sad imam šešir sa zrčeta. Nisam mogla mi ovu tam nosila, ovo je moja čerka donijela ovdje. A da vam pokažem. Joj. Eto, Adnane, dragi. Pa ti sad draga, draga Fadila, mi smo morali ponovo doći do tebe. Gledaoci su nas natjerali, bukvalno. Hvala im. Da te obiđemo i da malo snimimo ovo, da provjerimo gdje si, šta si. Do duše, većina njih je upoznata da si pokrenula svoju priču tamo na YouTube-u. Da, svoj YouTube, ja. Odnosno i... I Francuza. Naravno, i hranu što praviš. Aha, pa šta ću, eto. Lijepo, to mi nekako najbolje ide. I vidim, publika je to prihvatila, znači ko... Znaš, ja sam starija žena, da ja tam preskakujem poselima, to me ne ide. Ja. Bolje ovdje, neko će se nešto naučiti, neko će nešto. Ja vam moram samo da ti kažem, rekao sam ti duše to prije emisije za ovaj čabar. Jesi čabar kaže? Ja. Ja to nisam, znam, čuo sam za to taj naziv, ali nisam znao šta je. Pa, u nas kaže ovdje čabar, neko kaže kačica, neko, kako ko... To je pretežno za čabranik što se pravi. Pa, more i salata. A može i salata. Kupusana i salata more, ali kad bude kupusana i nije više za onoga sira. Aha. Povuče onaj, od kupusa onu. Mislim, ja, prije su žene metale i kupus i čabrenjaka, dok nisi imala dovoljno suđa, a sad ima, sad nije potrebno, samo metni sir. Vidjes nam se ušutio, ovi ovamo u backstage-u. Gdje ti men kaži taj šešir, gdje si ga kupila? Ovo je moja čerka donijela sa zrčeta, ovo taj zrčeta. Pogledajte ljudi, ovo ti je tamo čuveno zrče. Znaju to. Čekaj, nek vidi kamera, evo, evo ako. Otite tamo na zrče pa ćete da vidite hurme vesa. Čekaj, baš ti bila na zrče? Pa ja sam bila kad je bilo prazno. No i to meni da ja vidim kad je onaj... Kad sam tam bila... Vjeruj da sam pomislio da si odšla i tam da i to vidiš. A ne, ma tam ne. Da tam policija uči onaj ko je prišao. Aha, ima ograničeno. Ima ograničeno, djeca ne mogu ući onaj... A valjda i stari. Nisam pitala za stare i samo znam da djeca. Što ću od tamo? Ti si meni rekla... Djetinjstvo ti je puno tih nekakvih anegdota dok si bila dijete. Većinu stvari, u stvari je većinu, rekla si nam vezano za ono kad si u Mejtef išla, kad te je Efendija udario. Hođa. Hođa. I u školu kad te je pitao tablicu množenja. Kad smo šamar to bilo. E šta smo mi propustili tu još? Ma propustili smo mi svašta nešta. Eto ovaj put ja prvo da... Pozdravim ovih gledalce
YouTube Tata Brada od Padile. Onaj, eto, svi koji prate ovaj kanal, prate ljudi. Ovaj, puno vas poselam i pozdravljam i eto, da ste mi zdravi i živi. Evo, kod mene su ove došli Adnan i njegov kamerman. I eto, pita me za moje djetinjstvo. Pa ja sam rođena 3.6.60. u selu Šijama. Evo, gore, susjedno selo, nije možda gore. A pošto sad ima taj put, idemo autom, to je sad onaj... Tako da sam ja to djetinjstvo, ja sam bila najstarija u materi. Ima nas sedmero, devetero je rodila, dvoje joj je umrlo, jedno prije mene, jedno poslije mene. Znači ja sam ostala u sredini, valjda da sam umrla, ne bi sad bila Tata Bradu. A tak se valjda hoće. Znači ima nas sedmero. Eto, živjeli smo onako neki skroman život. Nismo ni da smo uživali, ni da smo se patili. Otac je radio na željeznici, držali smo puno stoki. Ovce smo držali možda jedno 3 godine, 4, otac je to smakuo, ne može se s tim više devera, djeca u školu krenula, pošao je pravi kuću, kupio je zemlju. Tako je to, da smo živjeli, onaj, kako sam možda imala svojih 7 godina, kako sam mogla donijeti kanticu vode, počela sam. Kravu ne znam kad sam se naučila muz, to ne znam. Nikoliko sam imala vremena, ni godina, ni tako da me mati učila, mati išla po pijacama. Otac je tu u firmi, mi smo, kako je ko pristigivu, šta je mogu, radio je. Hele da je preko mene i brata najstariji sav posujišu. Znači, vi ste najveći teret iz njih. Najviši. Ona, ja sam završila 4 razreda škole, u Šijama nije bilo 8-godišnje škole, bila je samo 4-razredna, gor u selu. A 8-godišnja je bila u Doboju, u Tešnju i tamo u Paklenici, tamo Republika Srpska, sad takozvana Republika Srpska, prije to sve bilo. Onaj, i tako da otac meni nije dao, nije bilo govora ići. Eto, lijepo sam učila, ovi su mi ostali. Kad sam ja završila osnovnu, nakon 3 godine otvorila se u Šijama 8-godišnja, a meni je tad bilo kasno. Ja sam tek onda imala 15. godinu. Tako da je, da su oca mogu molili da idem, otvorila se večernja u Šijama. Onaj, ti nastavnici poslije od te nastavi koje stijevu, otac mi nije dao. Ni to da završim, ali eto, hvala Bogu, ja sam Adnane sa svojim životom zadovoljna. Imaš ti životnu školu i fakultet, mogu reći. Ma, meni dovoljno. Onaj, kako sam svašta u životu prošla, svi kažu Fadila ovo, Fadila onu. Onaj, svi smo mi nešto u životu prošli, ali hvala Bogu nisam nikad kukala. Nisam to ni znala kukati, znam da to moram preživiti, da to moram raditi, nema kukanja. Tako je. Onaj, radili smo kod oca, eto. Udala sam se, vam sam došla, bila sam i vam 6., 7. po redu. Tako da sam se odmah iduće godine obliznula, rodila sam 2, bilo nas je 9. 8 godina gor bila, sa sve krvom, tako da smo pošli ovdje kuću praviti, opet kuću pravila. I eto, hvala Bogu, evo danas dok u radu Tata Brade. Da si ti napokon ušla u eter. Nisam, Boga mi, ovom nikad onaj, ni pojma imala, ma kakvi, ni pojma imala. Onaj, najveća nam je ovdje, dok sam bila kod roditelja, onaj, šta ja znam, nismo imali, ali imali smo sve svoje. Imali smo svoje voće, svoju zemlju, svoju vodu, sve smo znači imali svoje. U mene oca imao oko kuće 30 duluma zemlji, a ovo po strani to neću ni računati. A ovdje kad sam došla, onaj, najteže mi je bilo se navik, nije bilo vode. Ovdje vode nije bilo. Znači, vukli smo vodu po 3 km. Evo dole na dnu sela ima ona voda, kad prujete, vidite, ovdje sam vukla vodu. Znači, 35 godina sam ovdje bila vukla vodu. To me u životu najviše uništilo. Onaj, nema vode, iskopali smo mi bunarove, ali nema. Eto, hvala Bogu, sad nam je vodovod prošao, asfalt, rasvjeta. Onaj, sad sve ima, ali eto, opet sam, hvala Bogu, dobro izdržao, čovjek izdrži sve. Onaj, danas je lijepo, danas sam došla u ovaj biznis. Da ti ko pričao, bil vjerovala. Da mi je bilo kakav nanišao puta, nemojte ljudi misliti što se danas žene udaju. Danas se udaju žene, da izvinete, ne mogu sad izraziti se riječ, ne znaju one zašto se udaju, a djecu ostavljaju. A u ta doba, lijepo sam živjela, imala sam lijep brak, nisam problema imala u braku nikad sa svojim čovjekom. Dobro, ni da bi nije bilo neke huje, aj Bože, počar lakao se, šutiš ti sebi, on sebi.
kad nas pride, ajmo pit kahu. I nikom ništa. I nikom ništa. Ajmo dalje. Jer njemu se lupalo sve od glavu. Njemu dolaze računi i sve, a ja opet, hajde, opet ruči za me. Onaj, sad sam stjela rijet, danas je život. Ja ne znam što se danas žene od ljudi udaju. Zbog čega? U te mire, kad je bilo ono najteže, kad nisam imala vode, imala sam dvije krave. Njeko i une. Da je kakav najšao puta mi rekao, Fadila, hajde meni, ja imam vodu, ja bi za njim krenula. Toko mi dojde ovdje pa sjednim i plačem, nemaš, gdje na auto vode nema, goveda riču, nemaš se čim okupati, djeca doju u školi, on s posla. A velika količina je vode i trebala. Pa. Kad uzmeš goveda, vaše potrebe. Je to mi je najteže u životu bilo što nismo imali vode. Ti si fajn kilometara napravila. Ej, da sam onu vodu što sam privukla sa svijeski jaruga i potoka, mogla sam da rijeka potoka, mogla sam jezero na auto. Jesam Bogam, bez sviša, ali ozbiljno govorim. Onaj, ali eto, hvala Bogu, danas imamo vodu. Što je najglavnije, sve bi dala iz kuće, samo ne bi dala djece i vode. A ovo bi sve dala. Samo ne bi dala djece i vode. I struju bi dala, i struju bi dala i... Ma sve, samo voda, voda je voda. I eto, tako je to život, išu, eto, svaka, svašta je. Znači, a vidiš ovo, slušam te, hajdi. Prošlo je, prošla si svašta, svašta. Da kažem, i roditelji su takvi kakvi jesu, ja. I vjerujem da ne žališ što su takvi bili. Ne žalim, naučili su me životu. I to. I znaš šta, šta sam te htio pitat, ova današnja omladina djeca, ja. Evo i u moje vrijeme i tako dalje, ti nisi, čini mi se, ni znala onu riječ pubertet. Ne. Šta je to znači? To nikad niko nije ni spominjao. Ti to jednostavno, iako je stoji dešalo i nisi ni znao ništa. Pa nije ništa, ništa nije kad, ni sad kažu neke bubuljice po dijetu. Ona iskaču, kaže pubertit, ja gledam. Znaš od čega ste bubuljice? Od sjedenja, od dosade, od mobitela, od... Mi nikad nismo bubuljica imali, nas je sedmero u oca, niko nije imao bubuljica. I ti ko znao šta je bubuljica? Ako nešto i izađe... Pa bilo to sramota, pa ne bi to smjelo ni spomenuti. Znači, danas se Adnane sve javno govori, i kad je trudna, i kad se treba poroditi, i termin, i tamo gledam, slikaju se stomak, onaj, da izvine, štrljaju, izbacuju. Ja sam troje djece, ozbiljno govorim, najozbiljnije govorim, imam, evo, sve svjedoke, komšilu, gor moji u šijama, braća, sestre, znači, moji roditelji nikad nisu znali kad sam ja trudna. Samo čudno ja se porodila. Bilo me, znači, stid, prije se nohale dimije, zasuči se, obuci poloveri, ajmo za poslom. I tako, treba ići vaga se, treba ići mjeri se, treba na ultrazvuk, to nije bilo. To nije bilo. Onaj... Ali eto, hvala Bogu, opet sve dobro. Danas je sve dobro, danas narod kuka, ja ne znam zašto ovaj narod kuka. Svako će rijet, Fadila ima, ona se ne razumi, nije ni Fadila imala. Nisam imala. Nije bilo što nije niko znao. Mlijeko. Moj sinka se zaposlio u Artisanu, došao čovjek ovdje gazda da ide radit. Ovaj gazda propušta kod njega radnimo, nikad ne isplatio. Čovjek je došao ovdje, hajde nek ide tvoj sin kod mene rad. Ja njemu kažem, ako ti imaš radnika, nemoj ti njega zvat. A ja dušom zausprla da on ide radit. Ali neću da panim na koljena. Neću. Da sutra doći rijet, ona ima njiha ostakle radi, pa bila molila gazda da ide, ne, nisam htjela nikad. Pa eto, ako hoće nek ide, pošao je rad. Nije prošlo 15 dana kako je radio. Ja sam možda prije na dva mjeseca prodala kravu. Ja sam kravu, nije mogla zastavom, da izvinite, nije mogla i prodala mi. Ja sam te pare na kamare čuvala, hoće se kupiti drugu kravu. Samo čeka da mi majstori završe kuću, rade fasad. Ako mi rekao nakrnjim od krave, kupit ću sebi tele, ali ja bez krave neću biti. I isplaću majstore. I on je onaj, rekao mom sinu, imao to kravu, kaže imali smo pa smo prodali, a mama će kupiti drugu. Imao pare, da čaka tebi kravu. Iz čista mira čovjek, znači niko ništa nije govorio, evo živ je, gledat će ovaj video. Onaj, došao od meni sin, kaže, nama, men daje gazda, Fadilu, kravu, kakvu rekao kravu? Kaže, daj mi da sebi gonim. Šut rekao, dite, kakvu kravu? Moj to nije više da bi rekao. Jes kaže, Boga mi, hajde to je prošao dan, kako da on dojde, meni gazda viče, hajde kad ćeš gonit kravu, junica bila, bila je za par mjeseci krava. I na kraju, on je uzeo moj grib, mene nazva. Fadila, hajde da uvidi vodi onaj kravu. Ja sam otišla, da ja vidim s čovjekom kakvu tu kravu. Ko ti daje danas kravu džaba čovječe? On meni kaže, uzmi kravu, ja znam ti hoćeš radit, voliš. Onaj, čuo sam, eno ti junica, ne mogu ja zaklati, dobra junica. Vodi sebi, sebi hrani.
Reko, Farle, ja ću nju odvest, a nek moj sin, ti njemu plate odbijaj u račun. Ne, ne, to ja vama dajem o sebe i halalim. Aferim. Ja opet, Adnane, nisam, kad sam kući pošla, ja opet neću, ja idem pravo kući, nisam znala gdje je njegova kuća, nego sam napitala, eto čovjek, tude živi, nisam ga ni znala. Hajmo, kaže, hajde viđaj u štalu, junicu. Njegova mater Ahmet je bila živa, mi smo otišli u štalu. Evo, kaže, on kaže, imaj dvi, evo koju hoćeš. A po meni ova je bolja. Ja sam samo sažila ramenima i izišla. Ne mogu nešto, eto. Znači, nisam tražila, nije. Iz kakvog je to on meni dao, ja ne znam, nama, eto, mom sin. I stradano ujutru moj sin mene zove, hajde mama, traži traktor, ujde vod i umicu, ono, i mi smo dovukli. Ta je krava u mene bila 5 godina. Od nje sebe sve odranim. Eto, vidiš kako ljudi ima. Ja. I ovaj put, hvala mu, ja mu to nikad ne mogu zaboraviti. Čekaj, to je ona krava kad si ti zaglavila u žubri? Jest, to je bila ta krava, odranjena i, eto, otišla da namirim, imala tele. I bilo je neka kvaka na vratima, to je moj čovjek rahmetli. Ono, ja sam to pričala, nije to ništa. Ma ja. Znaš, kada onaj gurneš vrata, ja ona kvaka se natakni na ono, bilo je to nešto, evo ovako ću vam kazati na video, evo ovako, i sad ono, kad ti gurneš, ona klapi ozgur. Ali to je klapilo 100 puta i otvorilo se. Kad imaju kod kući, a mene je zadesla samo. Ja ušla u štalu da pritvorim neko zbog tele. Ja sam čula kad je to klapilo. Hajde, ko otvorću. Kad sam sve završila, nemere. Nema sile otvorit. Kud je dole štala zanešena, ne mogu nikog dovikat. A ona je džubrenka mala, nema, to je možda, kako bi ti rekla, možda pola metra sa pola, ma i manji, eno ima i sad to tamo. I ja sam sjela i razmišljam šta sad. Kuća mi je ostala otvorena, nakuće se ručak kuha, izgorit će, uniće mačka. Hajde, ono hoće ko doći da me vikne, ja bi vikao, nema nikoga. A put je tu dom, nema nikoga. Šta ću, fino se lijepo raspremim i na džubrenku navali. I ja sam zaglavila napolak, ni tam nima. Nisam mogu vratiti, ono što povisoko je. Nemam dol nogama zašto zakavračit, a vam nemam zašto uhvatit naprijed. Dragi Anane, ja sam džubre izrovila rupu u džubre po rukama. Ja sam i brada, sve u mene, ja sam i džubre, u usta mi je otišlo. I stovala sam ja i... Da mi se vjerovat nazad, ali ne mere nazad. Ni tam ni vam. Ma nikud, zaglavila. I nekako ja gura i nazad u štalu. Vratim se. Ja sam kravi nastavila neke kukuruze i mekinja. Krava je ostavila sve i zimla gleda u me. Ovak je krava učinila u me. Gleda, oblizuje se. Uj, Bože, kontam, ode mi ručak u kući, zapalit će mi se šta. A ja da izvineš, skinem bluzu, skinem suknju. Reku, uhar je noš koji milimetar, jer znam malo meni fali da je izgura. I opet, ajmo. Udarim tam bile u džubre rukom i zavile oni. I povuci, povuci u džubre. Ko sam ja prije na 3 dana iščistila septičku jamu u to džubre? E, ta sam da izmijete probala šta je i džubre i šta je sve. I izišla sam ja. I ne kontavši da sam ja i bez suknje i bez bluze, ja sam tude stajala prištalom, a tu nam auta trču. Ja uletio opet u štalu, da se obučem, opet će uklapit. A ja upati rukom, obukla se. O, i kad sam išla u kuću na špiglo, vidjela se kakva sam. Kupaj se, pa... Saha sam se vremena kupala i kad sam ude sjela smrdim džubretom. I poslije kad je muž Rahmetli došao kući, pokazujući da se može otvoriti. Došao je on, za pola sata je došao. Šutim ja. Šta je ko živio? Da ništa bilo? Reko jest. Šta je bilo? Ja zaglavljam džubrinke. Kako? Hajde ko šuti. Kad si je pravio, što nisi već umalo napravio? Pa kako zaglavljao tako? Hajmo vić, hajmo, mi tam. Pa reko, ovo se zakačilo. Hajde kaže ono, idi u štalu. Ja unido. Kaže, hajde gurni ota, ja gurni ono klap. Hajde kaže, sad opet gurni, ja gurni, ono se otvori. 5 puta ja guram, ono se otvori samo. Haj ti, budi pametan. Znači, život ti je pun tih... Sranja da izviniš. Hajde, neću tako reći, nego pa, hajde rećemo ti podoština, belaja, anegdota. Pa eto, neki dan sam gore žena viče, hajde sebi načupaj repe, jer odakle je kiša padala i ja gore s kantom i upolkom, dragi, jedna neka noge ispod mene nizbrdo, ja sam sletila
dole 20 metara kanta priko mene, ja priko kante i kanta priko mene, ja priko kante i tu zveka stoji. Kad sam dosletla u ravnicu, bože dragi, ja sam blatna, ona kiša iz njih pada, pa draga, fadila. Došla sam ja kući prazne kante, nisam načupala. Prljava, blatna, ubila se. Eto, štaš? Tako je, kako je. Ali ma sam zvila da vidim Jeliko Viću. Nije mi da pametilo kad sam ustala, samo gledam Jeliko Viću. Nego gdje ti men kaže kako je ovaj sad... Nismo se dotakli te teme kad zavo počela si to sa tim snimanjem i to. Vidim ja, tebi to odlično ide. Pa znaš šta je, kako da ti kažem, bomba kad se napravi, ne znam šta je bomba, ne znam, vidjela sam jednu očal i ona nekad mora tempirat. Jel da mora? Mora. Dođe i njoj kraj. Pa di pukne. A samo je nekad, će je uništit pa će puknit, ako je vam nigdje ne pukne. Znači unište i ona pukne, tako i ja, da nisam ako pukla, možda da sad umrla. Što ti reče, hajde next, jednom i ti je otvorila usta, što bi se rekao? Samo sam rekla, neću nikog dirat, a ja svoj život, mene mog života nikad nije stil sam proživjela. Nikad. Svi mi imamo nešto u životu što smo proživjeli. Samo se treba sjetiti. Ne, neko neće. Onaj, nisam ni ja stjela. Što koga brigaš ako sam ja živjela? A čekaj, moram da ti kažem, ti si sa... tom svojom pričom i tim svojim dogodovštinama nasmijala si svijet. Reći tako slobodno ću. Pa nisam ja znači ovo dobro dogura. Moraš biti svjesna da je doguralo. Moja čerka da mi je bila mati ili ubila bi me. Kad sam ja to prvi put snimila, došla da nam je za galame. Ja sam skontala, rekao, bože, gledam šta ja uradi. Ali eto ono, malo pomalo. Kaj kaže, kad sam krenula, sad idi. A mati da je Allah rahmeti leži. Čega? Jo, od ovoga ne bi došla sigurno. Ona bi rekla da me nije rodila. Da me nije rodila, eto. Tako ja mislim, ali otac ne bi. Otac bi mi došao ovdje, on bi sad pričao ovdje, vidio bi sa njim priče. Imao bi šta s njim pet videa ovdje. Činim se na njega. On je volio Adnane narod, on je volio muziku, on je volio ić hodat, on je volio... Ma mati, ja kažem svoju mater rameti, što se nisi zahođu udala? Drugačiji mentalitet, žena. Ti si znala kakav je moj otac onaj, nisu nježni roditelji bili za to da se ranje muda, on je malo bio pobaraba, u svoje vrijeme. U njega je bio sahat na ruci, tranzistor u ruci, začešla se, zaliže se i malo je šćeo i uzijan, da otvoreno kažem, ništa nije sakriveno. Onaj... Pa evo, čini mi se, bio je, po tvojoj priči, bio je čovjek i faca, ono, što bi se rekao, čim je, eto... Pa eto, šta ja znam, da su žene za njim letile, valjda je. I toliko djece, odnosno ti imala si stara. Sa ženom je prvom živio 5 godina, nije imao djece. I onda je doveo moj mater, preko ogrede ovako. Rotelj, znači nije daleko tražio. Rotelj nježi nije izdali njoj. Godinu dana nisu stijeli doći, niko. Znači rodila na prvo djete što je umrlo, niko joj nije stijeli doći. Ni mater, niko, ni otac. Eto, ali ona kaže, ja njega volim i ja sam njemu otišao, ne mora mi nikad niko doći. I eto, živila je sa njim. Živjela je možda preko 60 godina. Nije nikad pobjegla. A svašta je bilo u životu. Imali su, hajmo reći, to je nekakav sklad imali su. Pa bila je Adnane svašta. On je malo volio... Pa ja, malo prije sam. Ja, onaj, i... Sad ću ti ovdje ovo javno rijet. Ja kad sam ostala bez čovjeka, ja sam imala svoju 45 godina. 46. godina mi je nastala. Onaj... Čula sam priče. Nije mi niko rekao u oči, ali sam čula. Onaj, da će biti svašta, eto, ja kao otac moj, ona će biti kunježin otac, eto. Ne. Ja ne moram biti onaj... Moj otac, ako je bio malo pobaraba i malo volio žene, on nas nikog nije dao u najam. Ranio nas 7, on je kupio oko 10 duluma zemlji, onda uz kuću. Napravio je kuću. Školovu nas je koliko je mogu u školovu. Znači, samo sam ja ostala sa 4 razreda, oni su svi išli dalje. Manje. Onaj... A ako je to tako bilo, što ću ja sa svom ocu? Ti ništa ne meš svom ocu, ja ne meš svom djedu, danas ne meš ništa. Ajde, hvala Bogu, svi smo se poudali, svi smo se poželili, neko je mijenio, neko nije. To je sve životna škola i... Kad si pomenula školu, kroz školu si svašta prošla. Svašta. Čuli smo nedavno, ja. Kad si nam pričala za tablicu množi. Ja, da sam bila bijena u školi, onaj, a nisam, Boga mi bila nemir, nikad, jer, znaš, uvijek te tuklo, ono, tuklo, ono, ne smiješ ovo, ne smiješ ono, ovako mora biti, i tako je moralo biti, drugačije nije moglo biti. Onaj,
Gor sam išla 4 razreda u selo, to je, ja mislim, bilo u 3. razredu. Taj je uštelj bio ovdje iz Medakova, umro je u koroni. On je mene jednoč pitao, ona je, Fadila, jel se ti na mene ljutiš? Nekad ovdje naniše, ja nisam njega vidjela, nisam se javila, on nešto pričao, Fadila se nešto ama na me ljuti. Možda kad je za mnom sam joj šamario. Kad je on mene šamario? I sjeća se toga? Pa zna, ja mu rekla. Jer taj što je i njega ošamario sa mnom zajedno oženjeno ovdje iz komšiluka. Prva komšinka njegove, pa je ovdje i on kazivu. Onaj, što ja znam, mi sad pustili na odmor. Noš kad se puste djeca na odmor, to gači, nije to bilo ko sad, to je bilo djeci oblak. Bila su dva prva razreda, dva druga, dva treća. Bila je za podne ja, smjena i do podne smjena. Tako bilo, ja. Puna je škola bila djeci. I pustili se na odmor, onaj, kad zvono zazvoni, trče djeca sve jedno preko drugog. I tako da smo mi ugruhali svi u razred, ne ima uštelja, zvonce, zvonimo mi. A bile prije one stolce u školi, ovako ko ovije, sad u mene stolce, samo to nešto je bilo ko sa ona stol. Kad ovako malo sjediš, možeš se malo i ljuljat. I digli se mi preko razreda, otaj sad, moj komšija gore, uzmu jednu stolcu, ja drugu i naš tri su sad reda klupi. I sve između, trčimo mi gore, to svi. A nama je rekao kad smo ulazili u razred, taj podvornik što je čisti školu, nema, kaže, uštelja, otišao je kući, hajte vi unite, on će ušteljica vama kazati samo kad ćete ići kući. Stvari spremite. I mi, nema uštelja, ajmo mi. O, nisam imao ni čula kad se vrata otvorila od galami. Samo djeca pošutiše, ja digo glavu, uštelj stoji na porazreda. Niko ne mičte džeko. Ja onu stolcu vam držim pri sebom. Gledam uštelja. Bilo je nas četvero, petero. Oni su nekako uspjeli poskakat za stolice. A ja bila na dnu razreda, nisam mogla ni stignut. A na vrh sam sjedla. Izvede jednu uzbor iz Meškića. A ona bila tutkum, nema, ne mere dva i dva sastaviti. Svaki razred ponavljala. Treba da je ured osmi, ona je četvrti. Kontam ja, a valjda će zati kona. I gledat će me žena, neće kazati, ja, živa je, živa je. I on nju, nešto je on tamo nju pitao, koja se rijeka s kojom sastaje na Karušama. Ne imam ona pojma. Sastaje se Bosna i Usora Ozgore. Da je to mene pitao, ja bi to odgovorila, ja znam. Koja je rijeka se sastaje na Karušama, na Ušću, ne zna ona. On nju odvali, Šamarčinu. Tri put je dobila. Rijeka se sastavlja Šamar, pa Bosna Šamar, pa Usora Šamar. Na mjesto. Hajmo, Fadila. Hajde, koji mene će pitati s prirode? Ja se spremila. Jer ipak sam prirodu fajn znala. I sada ja pred njega u stolcu spušća. E, Fadila, hajmo na tablu. Ja tamo, i meni matematika nije išla, ja to nikako ne. Bilo prije dijeljenje, bilo množenje, bilo ono nešto sa u, tri u tri, tri u šest. Koliko je 7 puta 8, on će meni. A ja sad onaj, jebote dojedem u glavu, 56 rekao. A 8 plus 7? Ne znam. Koliko je? Ne znam. Kako ne znaš? Kad si zna to prvo, treba da znaš i drugo, ono isto. Ne znam. Dragi Andane, ja nisam samo rekao, ne znam, kad je mene složilo s ove strane. 7 puta 8 je 56, pa kad me ovako ovdje sam sastavio. A 8 puta 7 je Fadila 56. To ću umrije zapamtila. Na mjesto. Živ je uštelj, Njemačku je. Otišto me ošamario, a drugi me put ovaj ošamario. Ta sam u životu vidio šta su šamari, nisam Boga mi nikad više, a neke. I što je najveći problem, ne smiješ roditeljima režasto da te ošamari. Kaki? Namjesto, ja sam, Adnane, idem u stolici, a ja ovdje došla, ne znam gdje mi je stolica, u mene glava. Izgubila ravnotežu. Sjedo ja, zviždji na uši, zviždji, on tamo sa sad mojim komšijom gomba, ne znam šta je njega pitao. Ajmo, stvari i kuće. Sutra roditelji da ovdje dojdu. Fadila, ti i taj i te gore. Oj, kudi to, Boga Boži. I mi kuću, ono svoju torba se nosila pod rukom. Idem ja ozgor, ovo pipnem, ne čujem da je moje, ovo pipnem, ne čujem da je moje, ovo ne čujem da je moje. Sad kad bi čije dite tako u ošinu.
To Strasbuga, tam bi stiglo, tam bi se sudio. Ono... Strasbuga. Ja jebote. Kad sam, evo, pomenuli te anegdote i te belaje, kako, da. Šta je se desilo kad si zaglavila na tavan? Pa spale mi ljestve. Gdje je popila to bilo? Popila se da oborim kraj balu sjena. A zamisli ti, Anane, da su ljestve ovako zabodene u beton. I da sam ja hitla od onda balu sjena i da je špaga odbala i zakačila za ljestve i oborila ljestve. Do, sve je zgromuljalo. Jo, sad si odim gore na kaponče. Ne moram snim, visoko je tude. Nema nikog. Gdje čurlije njeke, ja vičem, niko ne čuje. Da mi samo podigne ljestve. Sahat vremena ja sam gore sjedla. Pa nikog ni putom nema. I ovdje jedna komšinka bila. Odi rekao, digni mi ženo ljestve. Otkad si gore, ko ima sahat vremena. Već sam pa ja da skočim dol na balu. Ne smijem spomniću nogu, pa kuću. Onaj... Gdje sam, da je bala ovako pala onaj, nego zapeklala se u ljestve pa ljestve na balu. A da je bila bala vam samo, ja bi skočila na nju. Oni bude. I znači, gotovo sahat vremena si bila gore? Sahat vremena si jedna tavan. Ali to sam makar bila na visokom, vidjela sam. Mogla sam, neko će nanići, ali dom u štali nije bilo nikoga. Da nam ovo ispričaš. Onaj... Sam kako te to pita. Vezano za donji veš. Kad mi je čovjek obukao moje gaće. Pa ništa, obukao gaće. Šta je to bilo? Pa motala joj veš. Motaš veš i pogriješila, da otišla njegovo, trpala tam u vetrinu i on ošao na posao, strano me neke žene ovdje sjedi, on ide na vrata. Kako ste vi žene, dobro, kako ste ti nešto u vetrinu izvuče iz mojih haljina? Nije on izvuče, da on izvuče iz svojih, ja bi sad šutila, nego iz mojih. Šta izvuče, rekao, iz mojih haljina? A on je gaće hitio u moje, otišao je hitio u moje čisto, a išao u njima. Ošao žene, rekao, šta ste vadio iz mojih haljina? Dobro si, kaže, prošla. Šta je? O sad kad budeš veš motala, malo bolje gledaj. Šta je okun tam? Pa šta je? Kao bukao sam tvoje gaće. Gdje? Na posao. Po što ako si obukao? Gaće, gaće, viš gaće. Kaže, dok do suline kuće na griču, ne mene više ko rast. Steglo me, uvrnulo se oko mene. O Bože, kaže, dragi, šta je, autobus moram unić dole. I kad sam kad došao gore u firmu, ošao u WC ruža na gaćama. Jevi, s ovoj ženu i gaće. Pa šta, pa ništa, eto. Nisam imala kad vremena sjet. Uvijek si trčao, žurio, moto. Pa što si ošao u mojim gaćama? Ja sam konta da meni nije čije obuku gore na poslu kakvi, pa meni bacao su u oči. Da je rekao, vidim, gdje su moje gaće što skinu? Eto kao vetrinika, ja jesu bole moje. Ja mi rekao, nikakve do njega. Pa joj, pusti tim. Kakve je tamo. Pa se meni pere s otim. Ali nije, eto. Ko mladost. Što najbitnije, dobro je prošao. Pa ja kom tada nije rekao, možda mi laže da je obukao moje, možda on gore nečije. Drugi je obukao, pa meni ovdje maslači. I eto. E, tako ti je taj život, draga djeco, prošao, eto, sve, eto, opet hvala Bogu. Nemam se na što opet požaliti, onaj. Danas je, hvala Bogu, lijepo, lijepo i prije bilo, insan je bio mlad, haj mogu si to sve, onaj, izdržati, eto, hvala Bogu, danas i djeca mi radi, čirka mi tam lijepo živi. Dobro je, hvala Bogu. Eto, ima se, hvala Bogu, ovo što se ima, nisam ni bogata, nisam ni sjeromašna, ono, meni je moj život lijep da buda, svako je imao i svako lijepo živio, onaj, eto, tako ti je tu sa Fadilom bilo, onaj. Tako sam ja kad sam prvi put snimila, rekao, nikad više. I onaj kad je onaj... Međutim... Ja opet nastavi, onaj neki izišao na sunce, bilo mu vruće. Oj, kaže, Bože dragi, da hoće ovo sunce izići, ne bi nikad više na njega izišao, da hoće zaoć. I išao on umri, nosio meljaju, bilo mu teško i sjedni. Ja, pitao je nekog, da li ti znaš kad, otprilike kad će umrijet? Kaže, kad ti gusca hladi, osudeni. A on se ugrio na suncu, a on išao ime, a nosio meljaju i sjedni na kamen da se odmori. Kad je ustao gusta ko u led, a on poteče kući, umrijeće, da ja kažem umrem kod kući onaj. Tako mi je rekao taj. A on nije ni umro, ma gusta da on od kamena. Znači... Ja neću više snimat pa sve opi. A kako, moram te još ovo pitat pa da idemo dalje. Da ispričaš zdravo za nas i našim gledalcima kad si pomiješala gojaznost i dijabetes. Pa to je bilo u bolnici kad sam oči operisala. To je bio mart mjesec kad sam ja gor došla, bio je 10. mart. Znam, ima neka cvijeća, još nohaju, čestitaju za kašnjenjem 8. mart. Ono, 10. mart bio kad sam ja gor došla. I ideš tamo sad na miru, doktoru, anesteziologu.
da te on izvaga, da ti kaže koliko trebaš narkozu dobiti. Što im nalazimo, ja ušla, sjedim ovako, doktorica. Ja se sva gubim, čovjek je ostao na hodniku. Ima tam jedna sjedi, nešto kao kompjuter, šta je, ne znam ja. Da ja njoj nalaze, kaže ona meni, Fadila, ti došla oko operisat, rekao ja. A kad ćemo drugu, rekao Nimire, baš moram, rekao i drugu. Pa kaže, tu tako ide. A počelo mi i drugu kočit. Ono, haj kaže, sjedi, ja sjedu. Uzela ona ne moje nalaze, pribjera. Viče, ono, ide tam pripremio i ono, vagu da me izvaga. Jer piše na vratima anestezijolog. Ja nisam znala šta je tu. On tamo, što će me vagat? Kaže ona meni, Fadila, jesu nalazi u redu, rekao, pa eto, doktor je meni dao nalaze, da dojdem vama, da nije bilo u redu, valjda mi rekao, ne bi dao. Ona pribjera, kaže ona meni, Fadila, da ti meni kaže, na koji si godište, i on joj rekao. Pita mene, koliko imaš djece, kada si se udala, kako ti ime ocu, rođenu moje prezime. Fadila, jel imaš dijabetis, vakće ona meni? Rekao, imao. Boga mi, eto, ovako je bilo. Jer nije u nas niko u tešnju ne kaže dijabetis, svi kažu šećer. Bio jedan vam čovjek, vikali ga šećeraš, onaj Hamdo Čostović. Svi vikali Hamdo šećeraš. Kaže ona meni, pa od kada imaš onaj dijabetis? Rekao, doktorice, kako sam se rodila. A ti dalje ne znaš o čemu ona tebi? A nemam pojma. Kaže ona meni, pa jesi kad padala u komu? Rekao, što ti je to? Pa kažu, nesvijest. Rekao, nisam. Evo, ne pripade. Kaže na meni, haj ustani. Viče ono, haj tam izvagaj. Izvagao na mene. Sjedim. Koliki ti je najveći bio dijabetis? Znaš? Rekao, znao. Kad sam rekao, bila trudna. Pa koliko to ima? Pa ima, rekao, to djeca mi golema, blizance, rekao, rodila. Nije to prenešeno na njiho. Ja sam gledam u nju. Rekao, kako misliš, ja ću njoj? Rekao, jesi rodila, i rekao, nisi mali kilaži, rođeni malo, eto, malom kilažom, pa ste, rekao, to bili dobavi dva mjeseca dok su namjerili tu kilažu, rekao, onda otpustili. Djeca, rekao, zdravo, ništa. I rekao, imam jedno, rekao, u ratu sad rodila. I ono, rekao, zdravo, nije ništa. O, Bože, dragi. I gledao me. Nisi nikad, znači, padala u komu? Nisam, rekao, ako je to nesvijest, nisam. Nisam to, rekao, nikad ne osjećala to. Ona nam ono ništa rekne. Dragi, jedan je u mene, na njem ni bila na suknje, ona se vakna meni trese. Nema mene, hoće strah rasturit. Kaže ona meni, Fadila, hajde ti kući, pokupi ovi svoje nalaze, hajde ti kući, onaj. Pa za jedno 15 dana povadi novi nalaze i dojdi. Uvoj, rekao, doktorice, draga, pa znaš ti, di je Tešanje, di je Zenica, viš ti snijeg sipao, mi smo jedva došli u Žepču, bio neki udes, mi smo čekali, ona, rekao, dole sat i pol vremena smo prošli, a vi ste meni zakazali termin u 11 sati i smo jedva stigli na termin. Ne, ja te, kaže, podovim ne smijem operisat. Podovim dijabetisom. Pa koliko, rekao, trebam, onaj, da smršam? Kaže, naš, tu smršavaš. Pa rekao, ja sam ako kako sam se rodila, ja sam rekao, ona sad, valjda ona sad skontala. Ja sam rekao, ovako kako sam se rodila, rekao, koliko trebam, ja sam rekao, kako sam pošla vat nalaze mjesec dana i hodam, ja sam smršala, ne znam nija koliko sam. Pa možda se, kaže, od toga pogoršu dijabetis. Kontam ja, kako će mi se dijabetis pogoršat kad sam ja smršala. Viče na njoj, šta ćemo? Ona nam saži ramenima. Kaže na meni, ovo je tebi neko nalaze prošvercu. Ko ti je brađivu nalaze? Pa rekao, doktor Ekrem. Aj ti, kaže, kući, Fadila, sine, nemoj se sikirati ništa. Onaj, pa ti, mi ćemo tebe ostaviti ovdje termin ti zakazat. Ti jedno osam dana, devet, malo onaj, pripazi na hranu i povadi ponovo nalaze i uputnicu i dođi ovdje. Oj, dragi, odmah, nekao sam ja zaplakao. Izišla ja na hodnik, oni moji stoji vodu, čekao se na zid. Šta je, rekao, neće mi operisati. Zašto? Ne znam, što sam rekao, debela. Mogla da ume. Izidemo, doktorica. Eto, kaže, ti nju ovdje za 15 dana, najduže, da ona, iskini taj dijabetis.
Jer ne snimimo, kaže, no ti to muže koji je, a on će njoj, kakav dijabetes, on će moj čut njoj. Pa kaže, ona kada ima dijabetes, a on gleda u me. Kakvi dijabetes? Pa daj, reko, šta vam je, Bože, ljudi? Kaže, meni, pa kada si dobila šećer? Pa kako, reko, šećer? Oj, ufati se on za glavu. Pa šta si im tam rekla? Ja tak njemu ispričam. A on zaščekuje, unutra on ide. Uzeli je moj nalaz. I tam je dao njima, hajde sad ti unidi. Ja on ide, draga, kaže Fadila. Ona, ti si nas pogrešno shvatila. Šta si ti misla? Rekao, pa da imam, rekao, šećer. Nije, kaže Fadila. Puno se, ovdje se kada diabetes. Ja to rekao, nikad nisam čula. Hajmo, papire. Hajmo, Fadila. Dobro se završao na kraju. Kad mi je rekla hajmo, kuda sam se operisala. I kad sam ja Anane legla u krevet, pa ću ujutru na operaciju, ja sam se sama sebi smijala gore. Kad se sjetiš šta si pričala. Koliko si bio? Pa dobro, hajde. Nije se pričalo o tome i... I kad sam fino, eto, operis, sve je hvala Bogu, operacija sve prošla dobro. Onaj. Ponedjeljak bio kad sam se operisala, u drugi sam izašla, došao mi je doktor treći dan u vizitu. Tako ti je Fadila bila develi glavu. Develi baš. Digo se makniš. Lijep ti je šešir, stvarno ekstra. Eto. Zrće. Zrće. A imaš ti u kolekciji tamo još njih? Ovo su sve čirkini šeširi. A... Samo na lakmen da... A rekao ja ovaj te najbolji pristaj uz majicu. Što reče ovamo iz backstage. E ovako, Fadila moja. Mi sad idemo, ja, ti i ekipa, do gardena. Ja. Pa ćemo do nastaviti razgovor. Može. Hoćeš u put, pozdrav nekom. Hoću, eto. Pozdravljam i selam i sve. Eto. Gledavce, pratioce i ovdje vas koji ste mi došli. Hvala vam kad ste mi došli. Nedostajali ste mi. Eto, rekla jeste si nam Bogu. To. Ora sam znala, ti nas voćeš. Eto, vidiš. I eto, onaj, da mi bude zdravi, živi i puno uspjeha u tom vašem radu. I eto. Eto, pa ćemo dole nastaviti. Dole ćemo nastaviti priču. U garden. Hajde. Idemo sad u garden. Eto, čao. Ukoliko vam se svidjela ova priča, pretplatite se na naš YouTube kanal. Ako želite da zavirite iza scene, postanite naš bronzani ili zlatni član. Uživajte u našim zgodama i nezgodama, kao i u ostalom sadržaju namijenjenom samo za članove. Vaš najdraži Tata Brada Team.